šoferskoj čuga pred nama. Kude je zeleni venac je bajga? Jeste, ljubavi moja. Pa da, što si radila sinoć, a? Jeli, šta imaš na sebi? To volim kad nemaš ništa. I kad se gledamo ponovo, mačkice, a? Ljubi čika. Malo. Ja. Ali je pripeklo. Sad je mnogo prijatnije. Ako vam se svidio video klip, kliknite na pratite me ili na subscribe. Hvala.